Ćao devojke i dobrodošle nazad na moj kanal. Učiteljice, jel mogu i ja? Glupava matematika. Šalu na stranu, danas smo ovde da uradimo back to school tutorial. Krećemo. Za početak, ono što je najvažnije jeste da pre nego što bilo šta stavite na lice, pre toga ide krema kako bismo lice hidrirali. Ovde odmah jedan disclaimer. Ja vam uopšte ne preporučujem da nosite šminku u školu i mislim da treba da idete bez pudera i šminke dokle god vam tako odgovara i dokle god se dobro osjećate tako, međutim stvari su se dosta promenile. Ono što vam ja preporučujem da radite ovo što ja sada radim, a to je da puder mešate sa kremom za lice, na taj način se dobija neka vrsta tonirane kreme. I kako bi sjedinili masu, uzmete bilo šta, to može biti vrh neke četkice ili čak štapić za uši i samo promešate. Ostatak sa četkice stavljamo na lice. Ono što ja najčešće radim jeste da najpre puder ravnomerno stavljam svuda po licu pre nego što bilo šta krenem da razmazujem. Dosta je dobro da puder umasirate u lice vašim prstima, zato što vaše telo ima određenu toplotu koja pomaže da se proizvod distribuira po celom licu. Naravno, ja bez beauty blendera ne mogu i čak i kada koristim prste, uvek na kraju prođem sa beauty blenderom. Naravno, nikako ne zaboravite vrat, zato što on ne treba da bude druge boje u odnosu na lice. Stavljam sasvim malo korektora, čisto kako bi prekrila taj taman deo ispod očiju i ukoliko imate neke bubuljice, ovo je pravi trenutak da to prekrijete sa korektorom. Pored toga, izgledat ćete mnogo budnije ukoliko imate malo svetliji korektor ispod očiju. Kako biste sprečili da vam korektor uđe u linije ispod očiju, najbolje je da to setujete sa nekom vrstom pudera, da li puder u prahu ili puder u kamenu, nije bitno. Zatim prelazimo na obrve, najpre ćemo ih pročešljati i onda ćemo ih popuniti sa olovkom, neprestano se vraćajući na taj češljić kako ne bismo imali previše proizvoda na obrvama. Olovku držite sasvim lagano i nemojte preterano pritiskati, a jače pritisnite na onim delovima gde vam baš nedostaju dlačice ili gde imate te eventualne rupe. I isto ćemo ponoviti na drugoj obrvi. Kako bi sve ostalo na svom mestu, ovo ćemo sve fiksirati sa gelom za obrve ili maskarom za obrve. Što se tiče očiju, nećemo ništa preterano. Naime, povučete jednim prstom oko na gore kako biste prišli korenu vaših trepavica i tu ćemo samo proći običnim crnim kreonom, vi možete i brown kreonom, kako bismo dobili prosto vizuelno na gustini samih trepavica. I istu stvar ponavljamo na drugom oku. Zatim uvijamo trepavice, ono kako ja ovo najčešće radim jeste da kad uhvatim trepavice brojim do 3, 1, 2, 3 i onda pustim i isto to ponovim 2 ili 3 puta. Što se tiče maskare, fokusirajte se na koren samih trepavica kako biste ih podigli i kako biste im dali volumen.
Ono što je smešno jeste da uvijek kada stavljam maskaru, ja u glavi pevam onu pesmu Wiggle, wiggle, wiggle. Kako ne bi zaboravila da im dam taj wiggle. Jer kada stavljate maskaru onako samo prolazeći na gore i ne drmajući, da kažem, pomalo četkicu, neće dobiti isti efekt kao kada ovo radite. Zatim uzimam bronzer koji je onako prilično prirodne boje i samo utopljavam lice. Nemojte zaboraviti vrat ovde. Rumenilo koje nema neku preteranu boju, više onako malo boje i malo sjaja u sebi. Umjesto bilo kakvog sjaja na prstu uzimam malo rumenila i to stavljam na usne kako bih im dala malo boje. I preko toga stavite bilo koji balzam za usne, grožđenu mast ili slično. I to je u principu završen izgled. Ovo je šminka koju možete da uradite za nekih 7-8 minuta i veoma je nosiva, nije jaka. Ipak se vraćam po malo rozikastije rumenilo kako bi mi dala onako malo prirodniju boju usnama. I da vas podsjetim, obavezno skijete šminku svako večer pred spavanje, bez obzira na to koliko ste umorne. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da ste uživali, ljubim vas i ćao!